sveta. Dakle, to je termin koji možemo sve češće da čujemo u poslednje vreme. Prvo bih žela da poželim vama dobro jutro i svim vašim. Krenu da aktiviraju hipoteku. Koliko je čest slučaj u vašoj praksi i posle koliko meseci neplaćanja rate banka, odnosno te agencije, dolaze na vrat? Ne mislim, nego znam da je lagano. Dobro, ali čemu služi to? Pratimo te mi. S obzirom da imamo gošću, vidjet ćete ko nam ulazi u studio posle ove njene numere. U oblasti kojom se ona bavi, da te neko te nazivao antihristom i šta su bili komentari na tu temu, jer to smo svi mogli da pročitamo u dnevnoj štampi, ali ovo je interesantno zato što se ovo nalazi na portalu koji nije preterano posećen i on je rekao... Za kuva, dakle, da napravi neko jelo kojem je potrebno jedno 20-ak minuta da se završi. Rade, šta si radio ti sve u međuvremenu? Pa ja sam... Jelena Dimitrijević Martinov, koja dolazi iz Renjanina ovoga jutra, zato smo je ostavili za kraj ovog programa. Dobro jutro i dobrodošli i hvala što ste sa nama. I znate šta, moram da vam kažem, vrlo je prizmu i ono što vi doživlja, što ste proživjeli, doživjeli ili pričate nečiju priču. Prvo sutra i da počne kada je reč o poslu. Ja ih dosta znam i želim im uspešan početak ove radne godine. Doviđenja, do sutra, prijatno.